Beograd ima dovoljno gasa i svih drugih energenata i građani ne treba da brinu, kaže zamenik gradonačelnika Goran Vesić, koji je precizirao da će o svemu tome brinuti posebna radna grupa. Svi remonti su urađeni na vreme i grad je spreman za predstojeću zimsku sezonu, ističe Vesić, koji je najavio da će u buduće priključenje zainteresovanih građana na gasnu mrežu biti pristupačnije, jer su takse bile previsoke, o čemu će se detaljno odlučivati na narednoj sednici Skupštine grada. Tako da smo, da se pripremamo za to vreme kada će građani neće morati da plaćaju takse, ili će te takse biti simbolične, pošto zakon kaže da neka taksa mora da se plati, ali ne mora, i na taj način ćemo pomoći da se lakše priključe na grejanje. Pored toga sprema se izmena zakona o komunalnoj infrastrukturi, koja će obavezati sve one koji se nalaze u ulicama gde je prošla infrastruktura, se priključe na tu infrastrukturu. To znači, ne možete više da se ne priključite na vodovod ukoliko postoji vodovodna mreža. Posle 20. oktobra počinje rigorozna kontrola buke iz ugostiteljskih objekata na osnovu ovlašćenja koje komunalna milicija dobila novim zakonom o buci, najavio je Goran Vesić. Većina ugostitelja, po našim procenama, njih preko 95% potpuno normalno radi, ne pravi probleme svojim komšijama, niti se komšije žale na njih, ali nažalost imate 4 do 5% ugostitelja koji terorišu ljude. Misle da je njihov dinar važniji nego da ljudi mirno žive. Ovo je bio zaista poslednji trenutak. Sa ovim zakonom smo dobili kompletne instrumente za zaštitu od buke. Ono što ja mogu da kažem i da im poručim, tim ugostiteljima će se zakon dosledno primenjivati, da neće biti zaštićenih i da ne očekuju da zakon neće se odnositi na njih. Novim zakonom svaki komunalni milicioner ovlašćen je da u slučaju da se iz ugostiteljskog objekata emituje buka koja je većeg intenziteta i jačine od dozvoljene, reaguje na licu mesta. Mi smo međuvremenu sve uradili kako bismo se pripremili za sprovođenje zakona. Uradili smo akustično zoniranje grada, utvrdili smo nivo buke koji je dozvoljen za svaki deo grada. I na taj način će sada komunalni milicioneri kad izlaze na lice mesta moći da znaju za koji je nivo buke dozvoljen. Nije svuda dozvoljen isti nivo buke. Jedan nivo buke je dozvoljen recimo u centru grada, a drugi na Košutnjaku. Tako da u tom smislu je, kako da kažem, napravljeno i to akustično zoniranje. I ono što je važno, ovaj zakon omogućava da građani veoma lako dobiju sve informacije o tome, što znači veoma je transparentan, usklađen je apsolutno sa direktivom Evropskog parlamenta i Saveta o proceni i upravljanju bukom u životnoj sredini, znači sa svim evropskim standardima kada je u pitanju buka zakon je potpuno usaglašen. Zakonom o zaštiti buke je predviđeno da novčanom kaznom od 200.000 dinara komunalni milicioneri mogu da kazne ugostitelja za prekršaj ako emituje buku iznad propisanih graničnih vrednosti. Ukoliko ponovi prekršaj, kazne od 500.000 do 1.000.000 dinara. Komunalni milicioner ima pravo da oduzme sredstvo sa kojeg se emituje glasna muzika, kao i da zatvori ugostiteljski objekat ukoliko se prekršaj ponovi. Grad Beograd će u narednom periodu osnovati fondaciju za decu Beograda koja će pomagati roditelje sa više dece, a malim primanjima najavio zamenik gradonačelnika. To će biti fondacija koja će pomagati upravo te porodice, uglavnom samohrane majke sa više dece, i omogućavati da te porodice dobijaju hranu, da te porodice dobijaju odeću, školski pribor i sve što im je neophodno za život, kao i pomoć da te majke, odnosno ti hranitelji njihovi, dalje otac ili majka, svejedno, u najvećem broju slučaja su majke, budu zaposleni i da im se pomogne oko prekvalifikacije da dobiju posao. Zamenik gradonačelnika je najavio otvaranje novih punktova za vakcinaciju u tržnim centrima, jer su oni dobra prilika da se poveća broj onih koji primaju prvu dozu. U ponedeljak otvorimo tržni centar Ušće, a zatim ćemo otvoriti i u drugim tržnim centrima. Sada kako je vreme sve gore, sve više ljudi će biti u tržnim centrima i to je prilika zaista da se vakcinišu kad već dolaze u tržni centar, da za minut obave vakcinaciju, da mogu da nastave da rade ono što žele. Ja razumim da se neki plaši da odu u dom zdravlja da se da vakcinišu zbog većeg broja zaraženih i tako dalje. Ovo su punktovi gde može da se vakcinacija obavi brzo i lako. Vesić podsjeća da je u Beogradu vakcinisano preko 30% mladih, što je mnogo više nego u drugim delovima Srbije, ali nije dovoljno. Ako u Beogradu dođemo do 1.000.000 vakcinisanih, moći ćemo da ukinemo sve mere, zaključuje Vesić.